Na koritu reke Grze u Davidovcu u toku je izvođenje radova na njegovoj sanaciji, a radove u ovom selu obišao je predsjednik opštine Paraćin Vladimir Milićević. Tom prilikom on je izjavio da ova reka meštanima Davidovca godinama unazad pravi velike probleme u prolećnim mesecima. Maj, jun mesec, tada je bilo dosta bujičnih voda. Reka je bila u velikom problemu zato što je prosto rastinje koje je tu bilo, vrbe su rasle u sred korita reke, tu se taložilo puno i otpada, tako da je reka nije mogla da teče normalnim tokom, već se prosto gomilala ovde i ovde baš kod mosta, ona je došla skoro na toliku visinu da je počela da izliva sa svih strana. Meštani ovog sela saglasni su da su radovi na uređenju rečnog korita od velikog značaja za svako domaćinstvo. Svake godine mi je ulazila voda u dvorištu. Sada je ovo malo očišćeno, mislim, dosta je očišćeno. Trebalo bi još malo da se dotok tamo reke Grze da se dovrši, ali je u ovo u suštini dosta očišćeno. Ima puno nam znači, znači bit će da bolje sigurno za stanovništvo. Ovi radovi mnogo, znači to smo čekali već godinama. Što kaže, čim malo veća kiša, imam strah, ja sam tamo malo dalje, ali imamo taj, što kaže, i to će isto, kažu, da srede tu jarugu, to što kaže, i to kad izleva, i to i reka, i onda smo svi pod vodom. Zahtevat ćemo, odnosno, da ovo detaljnije bude urađeno, da ima još lepši i izgled i funkciju reka koja nam krasi naše selo. Do sad je tu bilo mnogo rastinja, svega i svačega, do sad nam nije bila ukras. Ja se nadam da će postati jednog dana ukras ovog sela. Milićević je istakao da se Davidovčani sa ovim problemom bore godinama, kao i da njihov apel prethodnih godina nije nailazio na razumevanje nadležnih opštinskih institucija. Dosta je kuća bilo poplavljeno, neke kuće su bile u konstantnoj opasnosti od reke. Znači svakog proleća ljudi moraju da izvlače stoku iz svojih štala, da čuvaju kuće, da stavljaju džakove sa peskom. Bilo je konačno vreme da se to i sredi, da se uradi nešto. Tako da mi čim smo stupili na vlast, poslali smo ovde službe koje su konačno očistili samo korito reke, povadili sve te vrbe, panjeve, sve to što je bilo tu godinama se gomilalo. Ne shvatam zašto niko to do sada nije radio, nije to toliki problem. Evo ovde vidite sad, snimili ste kako izgleda sada korito reke, ono trenutno ja mislim da ima 2-3 puta veću propusnu moć nego što imalo. Tako da se nadam da nećemo morati ovde da intervenišemo nešto hitno u slučajima bujičnih voda. Predsednik je dodao da je neophodno regulisati vodotok reke, kao i da će to biti primarna stvar koja će narednih godina biti urađena u ovom selu. Od početka do kraja ima tu još pozicija u gornjem toku gde ima nekih začepljenja. Naravno, to ćemo regulisati u narednom periodu, budžetom u sledećoj godini, tako da ćemo regulisati ceo tok reke Grze da ne bi ugrožavala ni Davidovac, niti druga sela. Milićević se u razgovoru sa meštanima osvrnuo i na štetnost otpada, te je uputio apel meštanima ovog i drugih sela da ne zagađuju reke i da na taj način sačuvaju prirodu.